Kako si izlazila svako večer? Da, ali bukvalno samo sa pet ljudi s kojima se ja družim. Šta, treba da izlaziš, brate. Niko nije ja, ono sad ja izlazim. Zavisi kako izlaziš. I izlazili smo ono svako večer, ali to je bilo onaj dnevno žutro od 7 pa do 12. Da, ali nisam bila uopšte totalno ono društvo. Vikend ne služi za to, napiješ se u petak i subotu i onda nedelj dana odmaraš. Da. Ali ja sam u njenim godinama mogla da pijem svako već sad, jednom mesečno, i to pripremim. Znaš što može da spasi? Posao mora da se ima, radno vreme, druženje s kolegama na poslu, pa se vratiš kući umorna, pa nemaš vremena za glupo. Slobodno vreme je čavolska stvar, ja to znam najbolje, jer ja čitav život sam slobodan, zato ja sam kockar i svako ode na neku stranu, znaš. Slobodno vreme, to je đavo izmislio. I stvari što ti imaš višak slobodnog vremena i nemaš obavez. Kad god sam imao obavezu u životu, ja sam živeo normalan život.